Pozdrav društvo, dobrodošli u novi video. Evo, u ovom videu upoređujemo brendirane trimere sa ovim kineskim trimerima. Ne znam zašto snimam ovakvu vrstu videa, ali evo ipak snimam. Snimam iz razloga zato što kad sam snimao prethodni video o onome štilovom trimeru FS55 i tu me jedan komentar nakon malo zagolicao da bi mogao da snimim ovakvu vrstu videa. A komentar je bio, kaže, ja sam ti majstor, isto kao ja, da je majstor, koji popravlja možda više trimera nego što popravljam ja, što u ostalom nije ni bitno koliko popravlja. I kao sve ti je to isto. Znači, da li bio Kines, da li bio štil, da li bio neki brendirani, kaže svi se oni kvare. Ne odgovaram ja na to pitanje, nego jednostavno me zagulicao taj komentar. I rekao, evo da snimim ovakvu vrstu videa, pa da uporedimo šta je tu šta. Jer mnogi možda upoređuju po ceni, a ne po snazi. Cena recimo štilove 55-ice, zavisi da li je akcija, da li nije akcija, razumete, košta u rasponu možda od 27.000 dinara pa do 34.000-35.000 dinara, zavisi od da li je akcija ili nije akcija, što je recimo možda i Husqvarna ili Jeho u toj nekoj klasi, otprilike ta cena, a recimo ovi kineski trimeri koji su maltene duplo jači, koštaju otprilike tih nekih novaca. Pa onda ljudi to upoređuju sa cenom, a ne sa snagom. I rekao, evo da snimim ovakvu vrstu videa. Ja sam si ovdje ovako uhvatio jednu puškicu, da ne moram da razmišljam o nekim karakteristikama. Ovih kineskih trimera ima raznoraznih vrsta. Znači, marki, da te pitaj Boga kakvih se sve nema, ali i među njima imate koji su kvalitetniji, koji su manje kvalitetniji, a imate, brati, koje je smeće, teško smeće. Ali oni imaju nekoliko tih snaga, a najčešći su od 42 kubika i od 51 kubika. 51,7 ili 42,7. Znači to su najčešći koji se kod nas prodaju. Tu imate Villager, Hyundai, Kasei, Keno, ne znam ti Demon, znači svi oni spadaju tu istu grupu, njima su delovi svi isti. Jedino je malo razlika u tom nekom kvalitetu. I recimo ovaj kineski trimer koji ima 42,7 kubika, on vam je 1,6 konja. Znači 1,6 konja. I šta bi sad tu odgovaralo od ovih brendiranih, kao recimo što je štil. Evo, pošto sam ja štilo serviser, kao što i znate, ja ću to upoređivati sa štilovim trimerima, ali to može, kad kažem štil, rekao bi i Husqvarna i Jeho, i šta ti ja znam, malo te ne spada da je tu isti koš. Od 42 kubika, to je, evo da probam ovdje da pronađem, štil na primjer nema od 42 kubika, nego ima od 40 kubika, taj je možda najpribližniji. To vam je štilov trimer FS250 i 350. On ima 40 kubika. Iz 40 kubika je izvučena snaga od 2,2 konja. Vidite kolika je tu razlika. Znači, štil je iz 40 kubika uspeo da izvuče snagu, izlaznu snagu, 2,2 konja. A recimo, ovaj kineski trimer od 42,7 kubika, to je nepunih 43 kubika,
oni su uspjeli da izvuku 1,6 konja. Ako bismo tražili tu da je 1,8 konja, je štilo trimer FS120, ali on ima 30,8 kubika. Što znači da ovi brendirani, oni iz manje kubikaže izlače veću snagu. Pa sad evo pitanje za vas. Šta mislite, da li to može da se uporedi? Da li može da se uporedi FS120 sa nekim kineskim trimerom u radu, razumete? Znači kad radite, kad kosite travu, da li on može da se meri 120-ka sa nekim kineskim trimerom? Izuzmimo cenu. Ja mislim da ne može. Evo, možete mi pisati dole u komentare. Štilova FS55, on ima 27,6 kubika od jednog konja. Znači, iz 27,6 kubika oni su izvukli jednu konjsku snagu, izlaznu. Taj trimer, kao što sam pričao i u prošlom videu, taj trimer je jako dobar za kućno trimerisanje, kada kosite oko svoje kuće, oko vikendice, nebitno gde, kad kosite redom. Znači kad uređujete svoj taj travnik. Kad ne čekate da vam se to zakorovi, taj trimer je mnogo bolji od jednog konja, nego ovaj kineski koji je možda duplo jači. I taj prethodni video mi je bio usmeren u principu ka tome. Ta 55-ica ima klip FI34, znači mali klipčić. A ovaj kineski ima klip 40. I ima rezervoar maltene litru. A ovaj štilov trimer ima rezervoar od možda 3,5-4 deci gorivo. I vi ćete pre da potrošite gorivo na ovom kineskom trimeru, nego što ćete potrošiti gorivo u ovom štilovom trimeru na istu površinu, uredne trave, ne korov. Jedino taj štilov trimer, on će da se udavi možda ili će biti malo snage kad ga utrate u neku koročinu, jer on jednostavno onda mu fali te snage. Dok recimo od 52 kubika, to je 51,7, kojem je druga najprodovanija, pa možda čak i najprodovaniji sektor ovih kineskih trimera je ovaj 51,7 kubika. Njemu je klip FI44 i oni su iz njega uspjeli da izvuku 1,9 konja. A kod štilovog trimera, gdje imamo klip FI44, to je sada na FS460, znači FI44, FS460, štil je izvukao snagu od 3 konja. I ovi sada što po internetu kada negdje čitate pa kaže trimer od 5 konja, kineski neki trimer od 5 konja, znači on nema 5 konja, znači štil je uspeo na klip 44 da izvuče 3 konja. Zamislite koliki bi motor trebao da bude da bi oni izvukli snagu od 5 konja. Ja mislim da bi on morao da bude stilno. Ovako kad gledate ovu s razmjera jednu 100 kubika, otprilike, ili možda čak na 2 cilindra, tu bi možda uspjeli da izvuku snagu od 5 konja. Evo, čisto da imate neku viziju šta znači ta konjaža, znači kubici i tako to. I onda ovaj lik što komentariše, tako, majstor, jel?
Kaže, sve ti je to isto. Ne zamjeram ja ništa. Kaže, kvari se to jedno i drugo. Pa evo, šta mislite, da li će se pre ili isto pokvariti neki kineski trimer ili uporedimo ga sa FS120? Ne moramo ga uparivati recimo sa 350-kom ili sa nekim drugim trimerom, ili recimo ovu od 52 kubika da upoređujemo sa Stihlovim trimerom FS460 ili možda sa 450-kom. Pa zamislite kad bi to upoređivo, da li se to kvari podjednako? Da li je to sve isto? Evo šta mislite vi, možete mi napisati dole komentare. Ja mislim da nije isto, da ne može nikako. E sad kad ljudi uporede možda kineski trimer sa onim po ceni gledajući, koji su najpribližniji ceni, što uopšte ne može nikako da se upoređuje, i onda upru onaj mali trimerčić u veliku travu, razumete, i onda ga možda tamo zakolju i on se pokvari i onda kaže isto ti je to, pa nije isto, razumete. On nije namenjen za tu vrstu posla. Znači, onaj mali štilo trimer od jednog konja, opet napominjem, znači, on je namenjen za održavanje travnjaka. A nije namenjen za krčenje korova. Kao što ni ovaj, ova dva kineska trimera, ili čak ovaj od 52 kubika, on nije da ne može možda da krče neki korov, ali može. Ali on nije namenjen za to. Svi ovi kineski trimeri su namenjeni za hobi korisnike. Znači, za neku hobi upotrebu. Kućnu. Otprilike, oni su namenjeni kao štilo trimer FS55. Eto, u tom nekom sektoru, to je bila ta neka namena. Kad je to neko tamo proizveo. Znači, on je namenjen tako. Vi to kupite za vašu kuću i trimerišete po kuće. I on, kao takav, ako kupite malo neki skuplji, taj kineski trimer, vi ćete moći to da koristite možda godinama. Onda neki mi čak i pišu dole u komentarima, da ne znam, kupi te i te marke i kaže, koristi ga već 7 godina, 8, nemam ti pojma, i kaže on radi, nema problema. A zavisi šta šiša, gde kosi, šta radi. Pa šta ako šiša travicu, ono uredno, redovno održava travnjak? Pa trebao bi da izdrži, jel? Budimo realni da bi trebao. Ali to bi mogao da šiša tu travu i sa štilovom 55-icom, istu tu travu koji će biti lakši za nošenje i koji će manje goriva trošiti. Opet ste u plusu. Eto, to je otprilike to neko poređenje. Ne možemo da stavimo u jedan te isti koš sve to isto i da se oni jednako kvare. Ne kvare se jednako, u nikom slučaju. Eto, toliko o tome. Evo, nadam se da sam u ovom video malo vam pojasnio šta znači ta kubikaža, konjaža, upoređivanje i tako to. I naravno, hvala na gledanju. Ako ste voljni, lupite dole like da podignete ovaj video što je više moguće. Ako niste voljni, možete opet like i vidimo se u nekom sljedećem videoklipu sa nekom novom temom. Pozdrav do sljedećeg videa.